Dom zdravlja dr. Milorad Mika Pavlović obaveštava građane Inđije da se u danima državnih i verskih praznika uvode dežurstva 7.1.2024. godine prema sledećem rasporedu. Opšta praksa Inđija 7. januar od 8 do 12 časova. Kućna nega Inđija podela terapije na terenu 7. januara od 7 do 19 časova. Kućna nega Beška podela terapije na terenu 7. januara od 7 do 12 časova. Služba hitne medicinske pomoći u Inđiji, koju će činiti dve ekipe za novogodišnju noć, 7. januara dežurati jedna ekipa 24 sata. I služba hitne medicinske pomoći u Beški dežuraće 24 sata i 7. januara 2024. godine.